Ivanica stigao im zajednički poklon. Dok se Dalila topila, car se žestoko nervirao, svima poručio samo jedno: Mina Vrbaški je sa voditeljem Milanom Miloševićem u Beloj kući. Ona je došla da bi za drugarima podelila novogodišnje poklone. Sledeći poklon je bio za Dalilu Dragojević i Filipa Cara. U velikom džaku je bila i čestitka koju je Đole Kralj pročitao. Dalila je srčano zahvalila svim fanovima, a onda im je i car poslao poruku. Neka mi se skinu, poručio je Filip Car svojim fanovima koji podržavaju njegovu ljubav sa Dalilom. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.